Je treba mogu da ga zašine žigice. Nešto. Koliko želiš? Ja treba mogu da ga zašinim. To nešto. Papa vijek. Eto ti bosa noga. Eto ti do vrata, sinoć u piđami. Da, da. Ne, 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 do vrata. Kako mi će se tako? Ovo. Jeste danas bilo lepo, živice? Što se ovo kaže? Da bi crko da me napada vidi. Gdje ti je to? Gdje ti je to orlo? Ja sam Bogom. Kojim ti se? Ajde. Nadam se. Tu gdje si stavio. Senjor, jedan čovjek nada. Bakice! Bakice! Ja ne znam. Ja ne pričam s njom. Ne, ja ću da vidim baš sada šta će... Kad mi se obrati, ja ću da vidim. Kad mi se bude obrati. Bakice! Znaš šta, ja ću se stavno na ljubu. Ko tebe zove? Ko tebe zove? Nemoj da me zezno stavljamo. Ko tebe zove? A nemoj to da radim. Ko tebe...